novom zakonu sada čine odbornici Skupštine grada i ta komisija koju imate i svi mi imamo tako zajednički posao na... Mi imamo dobre sada pravne akte, imamo zakon o rodnoj ravnopravnosti, imamo takođe, prošlog meseca je usvojena i strategija za rodnu ravnopravnost i to je dobar pravni osnov da radimo na mehanizmima kako da uredimo ovu oblast i praktično radit ćemo na smanjivanju tog rodnog jaza. Na lokalnom nivou trudit ćemo se znači da ispratimo tu primenu jednakih mogućnosti za sve, bez obzira koje je kog pola, i da se ostvare prava građana na jednak tretman. Upoznata je bila član prethodne komisije za rodnu ravnopravnost, ali vi ste dobili dnevni red u pozivu, imamo 5 tačaka, neke predloge, izvolite, sad ste vi na popisu. Izvoli Bojane. Pa u okviru ove tačke dnevnog reda predložio bi predsednicu Skupštine Milenu Primogrivić da bude predsednica Saveta ili ispred komisije i vodila ove poslove na rodno odgovornim politikama, takođe ispred Gradske uprave kao zamjenicu